U ovom filmu iza mene možete da vidite mnoga poznata lica. Tu su ljudi koji su formirali i počeli sa radom PIK kanala. Tu su oni koji su od početka, koji rade od prvog dana, koji su svoj radni vek završili u PIK kanalu. Tu su mnogi koji su duže ili kraće radili u ovoj televiziji i oni naravno koji trenutno su zaposleni i koji kreiraju i realizuju program PIK kanala. Ja ovom prilikom hoću da se svima zahvalim i da im, dakle, zahvalim što su jedan deo sebe ugradili u ovu televiziju koja, eto, je došla do tih 20 godina postojanja. Hteo sam da vam kažem da je bilo tu i raznih turbulencija. Dešavalo se puno toga i u Tigru, kod našeg glasa, našim vlasnikom. To je, naravno, moralo da se odrazi i na PIK kanal. Ali ja ne bih sad stajao ovde pred vama, ne bih ni govorio ovo što govorim i ne bih vam se obraćao, ne bismo organizovali uopšte ovu skromnu proslavu, da ne verujem ovaj tim koji je u PIK kanalu. Verujem u budućnost ove televizije. Puno je tu veoma kvalitetnih profesionalaca, novinara, realizatora, montažera, kamermana. I ja sam siguran da smo mi u stanju da realizujemo dobar program. Želimo u budućnosti da to bude još bolji program. Da malo poboljšamo programsku šemu, da inoviramo, da osavremenimo portal, da uredimo nešto drugačije studio, ali sve to ne možemo bez vas. Vi ste nas podržavali svih ovih godina i neću pogrešiti ako kažem da ovaj film, ovih 20 godina koje smo saželi ovde u ovom filmu, su u stvari razlog za jubilej svih vas. Vi proizvodite događaje, organizujete konferencije za štampu, vi organizujete manifestacije, govorite u kamere i tako dalje. Dakle, bez vas nema PIK kanala. Ova proslava i jubilej su praktično jubilej svih koji su učestvovali i pomogli da funkcioniše PIK kanal. Naravno, posebno zahvalnost dugujemo onima koji nas materijalno, finansijski potpomažu. Ja se nadam da će i u budućnosti to raditi i da će na medijskoj sceni, u tom nekom medijskom mozaiku koji postoji u Pirotu, uvek biti mesta i za PIK kanal, kao i za ostale, jer mi sa svima želimo dobre odnose, sarađujemo sa svim medijima u Pirotu. Mislim da je veoma dobar i lep taj mozaik medijski pirotski, da svi zauzimaju jednu svoju poziciju i da su tu za dobrobit građana i naše zajednice.